A sada jedna tema koja se tiče ženskog preduzetništva. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam i ove godine raspisao je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava ženskom preduzetništvu za subvencionisanje troškova nabavke mašina, opreme, računarske opreme, softvera i usluga. O svim detaljima konkursa ovog jutra razgovaramo sa pokrajinskim sekretarom za privredu i turizam Nenadom Ivaniševićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste sa nama. Hvala mnogo na pozivu. Evo za početak da kažem malo konkretnije kome je namenjen ovaj konkurs. Preduzetnicama očigledno, ali eto malo da razjasnimo. Pa ideja jeste da pratimo politiku vlade Republike Srbije, jer u prethodnoj godini je vlada Republike Srbije izdvojila značajno veća sredstva za podršku ženskom preduzetništvu i mi smo tako prošle godine i mi izdvojili nekih više od 20 miliona dinara. U prethodne tri godine preko 180 miliona su upravo dobile žene koje upravljaju svojim preduzećima. I ovaj prvi konkurs, kao ga mi zovemo u ovoj godini, jeste baš namenjen konkretno ženama koje su vlasnice, odnosno imaju udeo u vlasništvu 50 i više posto i koje faktički upravljaju svojim preduzećima. I to je jedna od novina koju smo pre 2-3 godine uveli. Dakle, insistiramo na upravljanju preduzećima, da žene donose odluke, a ne da su samo formalne vlasnice. Tako da imamo izuzetno veliko interesovanje i ja mislim da će svako do kraja godine ćemo ponavljati ove konkurse, jer postoji stvarno jedna, ajde da kažem, sve više dobra navika žena da se da budu preduzetnice. Mi smo radili razne treninge s ciljem da se one ojačaju, da se odvaže da budu preduzetnice. Tako da u ovom momentu, dakle, sve žene koje su vlasnice preduzeća i koje faktički upravljaju preduzećima, koje nisu otpuštale radnike i koje su platile poreze i doprinose, imaju uslove da učestvuju na ovom konkursu. Da, koliko je novca namenjeno za ovaj konkurs i ko sve može da aplicira, kao i za koliki iznos može da se aplicira? Mi smo ukupno odredili sada 7,3 miliona dinara da mogu da konkurišu sve preduzetnice. Dakle, mi nismo limitirali koje delatnosti ne mogu, naravno, osim igara na sreću i tih stvari, finansijske institucije koje prosto nisu obuhvaćene našom delatnošću. Ideja jeste, dakle, da pomognemo za sve ono što sačinjava jedno privredno društvo. Dakle, ako neko hoće da kupi mašine i opremu, ako neko hoće da kupi repromaterijal, ako neko hoće da kupi softver i licence, i tu insistiramo na tom programu, jer insistiramo da te licence i softver budu legalni. Dakle, da sve više i više se navikamo na korištenje svih legalnih softver i licenci. I još jedna važna stvar, dakle, za reklamu smo opredelili značajan iznos sredstava, jer su preduzetnici shvatili koliko je važna reklama i na društvenim mrežama, i na televizijama, i na radijama, i u štampanim medijima. Tako da to su nekakvi rasponi, znači od 100 do 400 hiljada dinara po privrednom društvu je moguće dobiti sredstva, naravno u zavisnosti od jedne od ovih četiri, odnosno pet namena. I koliko se može postići ovakvim konkursima? Šta kažu preduzetnice? Pa preduzetnice kažu da u stvari, ajde da kažem, novac jeste važan, ali pristup obe vlade, ako mogu tako da kažem, grada Novog Sada svakako, je njima otvorio nekakva vrata da mogu da razmišljaju o preduzetništvu. Jer, znate, preduzetništvo nije opredeljenje pola. I to ili jeste ili niste preduzetnik, bez obzira da li ste muškarac ili žena. Ali mi smo ih podstakli svi zajedno da sve više razmišljaju o mogućnosti da budu preduzetnice, odnosno preduzetnici. I mislim da je to ta suština. I mi ćemo nastaviti sa promocijom i platforme, prve digitalne platforme Osnažena, koja je prva platforma u regionu, da ih još više umrežavamo, da se povezuju i da na taj način zajednički nastupaju na tržištu. Evo, juče smo baš raspisali konkurs za učešće na sajmu turizma na našem paviljonu i naravno jedan deo, odnosno poslednji dan sajma turizma u Beogradu će biti posvećen i ženskom preduzetništvu. Dakle, omogućit ćemo ženama da potpuno besplatno izlože sve ono što žele da vide posetioci sajma turizma. A nismo rekli do kada je rok za ovaj konkurs? Da, do 19. februara, dakle, do kraja radnog dana. I naravno, svi detalji su dostupni na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam. I naravno, ukoliko je potrebna bilo kakva pomoć, ukoliko postoji bilo kakva nedoumica, možete doći u sekretarijat za vreme trajanja konkursa, pitati, videti šta sve treba, da ne bismo došli u tu situaciju da možda neko ne razume konkurs, mi smo ga napravili maksimalno jednostavnim, ali moguće i to. Tako nije komplikovana prijava? Pa nije uopšte komplikovana. Dakle, to su prijave koje se sastoje jednog elektronskog obrasca koji se popuni i izvadi se nekoliko
papira. I ono što je važno da naglasimo jeste da je konkurs po principu potpune refundacije. Dakle, mora biti isplaćeno do kraja konkursa i to preko računa ovlaštene banke. Dakle, nikakvi gotovinski računi, nikakva gotovina, nego znači, privredno društvo, privrednom društvu. I to se dokazuje izvodom iz banke. Na koje još načine pokrajina podržava žensko preduzetništvo i koji su planovi na tom polju? Pa mi u svakom konkursu, evo, imali smo do sada 15 konkursa, ajde da kažem, u prethodne 3 godine ukupne vrednosti preko 2 milijarde dinara i mi na svakom konkursu prednost imaju žene. Ne samo žene, da se razumemo, dakle, teže zapošljive kategorije prema nacionalnoj strategiji za zapošljavanje koje definiše nekoliko tih teže zapošljivih kategorija, ali smo se mi trudili da uvek, kada se boduje to, da prednost damo u bodovnoj listi ženama koje upravljaju preduzećima, turističkim kapacitetima, dakle, svim onim što čini privredu u celini, tako da mi ćemo to učiniti i u svim budućim konkursima, dakle, ćemo tako definisati. Evo, mogu ekskluzivno da najavim, za 15 dana raspisujemo i konkurs za stare zanate, odnosno podršku starim zanatima, pa ćemo i tamo posebno bodovati i pokušati da na neki način istaknemo žene koje su preduzetnice. Tako da naša ideja jeste da posle rebalansa budžeta koji očekujemo negde sredinom godine, napravimo još jedan direktan konkurs za podršku ženskom preduzetništvu, a i dalje u svim konkursima koje budemo raspisivali da prednost svakako imaju teže zapošljive kategorije među koje spadaju i žene. Da li ste generalno zadovoljni odzivom na konkurse o ženskom preduzetništvu? Da li su preduzimljive naše žene u tom smislu i da li možda imaju podršku muževa? Da li imate tu informaciju? Pa to je veliki izazov na Balkanu celom. Dakle, biti i majka, i preduzetnica, i sve to što se očekuje. Naši muškarci, nažalost, uopšte ne razumeju žene. I ja to moram stalno da kažem. I kad pravimo edukacije za žene, moja ideja uvek je da dođe veći broj muškaraca da bi uopšte razumeli o čemu mi pričamo. I pitanje ravnopravnosti žene i muškarca ili uopšte ravnopravnosti za mene je pitanje kućnog vaspitanja. Jer vi ako u kući poštujete vašu majku, sestru, bilo koga, onda zašto to ne prenesete u nekom kasnijem periodu, pa onda, ne znam, vi možete da budete preduzetnik, a žena ne može jer, Bože moj, sve to, oni kućanski poslovi, muškarci poduzimaju da se sami od sebe rade. Dakle, peru prozori, kuva ručak, čuvaju deca. To muškarci uopšte nemaju vizuru, a taj rad, recimo, žene po istraživanju Svetske banke vredi najmanje 500 eura mesečno. I to nikad nije, naravno, ni plaćeno ni nagrađeno. Tako da ovde mislim da je važno da žena donese odluku. Jer složit ćete se, kad žena donese odluku, onda nema te osobe koji će tu odluku da promeni. Tako da mi upravo sve ovo što radimo imamo za cilj da su žene samostalne, ekonomski slobodne i da donose odluke u svoje ime, naravno uz konsultaciju sa onima sa kojima oni misle da trebaju da se konsultuju, ali da je odluka isključivo na ženama. Pa evo, za kraj, najbolje da još jednom pozovemo žene da učinite to upravo vi, da kažete do kada da se jave, kako da se jave, evo da sumiramo ovaj razgovor. Evo, dakle, poziv svim našim dragim preduzetnicama da se do 19. februara jave na konkurs za podršku ženskom preduzetništvu. Iznosi su od 100 do 400 hiljada dinara i naravno sva apsolutna podrška pokrajinskog sekretarijata i sve informacije na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam. Eto, ako se sa neke gledateljke uključile kasnije, sada imaju definitivno sve informacije. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na gostovanju u jutarnjem programu.